Kakva je ironija? U danu kada se obeležava Svetski dan voda, Beograd razmatra da li će uvesti vanrednu odbranu od poplava. Upravo sa terena, sa Save, stiže nam zamenik gradonačelnika Andreja Mladenović, koji je i prvi čovek za vanredne situacije u Beogradu. Dobar dan, gospodine Mladenović, dobrodošli. Izvolite u našu dnevnu sobu. Gde ste bili sada? Kod Kule Nebojše? Pa, kod Kule Nebojše je situacija u Beogradu ne možemo kažemo da je kritična. To je situacija koju mi imamo duže niz godina unazad. I mi smo i juče obilaskom terena, evo i od jutros, skrenuli pažnju posebno vašim kolegama, pa evo sad ja vama kažem i naravno gledalcima, da nema nikakve dramatične situacije. Kod Kule Nebojše imamo tu situaciju da je onaj podvožnjak ulaz na samo šetalište ispod nivoa Save i da kada dođemo do redovne odbrane od poplava, to je na toj koti nivo Save negde preko 500 cm, dolazi do plavljanja i Sava se tu izliva. Znači, to je taj najniži deo i najkritičnija tačka u smislu uvođenja tog režima vanredne odbrane od poplava. I mi smo već od ponedeljka apelovali na sve naše sugrađane koji tu dolaze svojim automobilima, kolima, da više ne mogu da parkiraju tu vozila i da očekujemo da će u odnosu na ras Save taj deo biti blago poplavljen i da ćemo jednostavno morati tu da zatvorimo ulaz za vozila i za pešake. Naravno, pratimo tu situaciju i danas smo bili na terenu. Uvešćemo tu vanrednu odbranu od poplava u smislu zabrane. Da, danas. Pa Srbija vode uvode redovnu odbranu od poplava na celom potezu Save u ovom centralnom delu Beograda. Sava raste umereno i preći će tih 500 cm tokom sutrašnjeg dana, tako da je to redovna odbrana od poplava i to je nešto što je uobičajeno za ovo doba godine. Znači, nismo mi u nekom sada izrazito vanrednim okolnostima u smislu samih vodostaja i što se tiče Dunava i Save i ovih vodotokova prvog reda na teritoriji Beograda. Mi takođe pratimo i vodostaje na drugim rekama koje se ulivaju i Savu i Dunav. Isto je tako važno imati te informacije. Posebno je uvek za nas, bar u Beogradu, važan Kolubarski sliv. Tu nemamo nekih većih... Nama je u stvari 2014. Kolubara napravila najveći problem. Tamnava je ta koja je tamnava i pritoke Kolubare. Kolubarski sliv je dosta komplikovan i tih preko 3400 km samog sliva je vrlo teško za branjenje, tako da u tom smislu je 2014. naravno to su bile okolnosti koje do tad nisu zabeležene u smislu količine padavina i koncentracije padavina upravo na tom terenu. Tako da to je nešto što je zaista bilo izuzetno. Ovo sada ne liči ni po čemu. Ne liči, mi nemamo te padavine, to je potpuno jasno. Imamo pretnju u smislu vodostaja Save i pritoka, verovatno i Dunava, mada prateći Dunav, zaista Dunav je u stagnaciji. Ono što je izuzetno dobro, to je da su Srbija vode dogovorile sa hidroelektranom Đerdap i pušteno je dosta iz akumulacije, tako da u tom smislu Dunav je u stagnaciji, u nekom blagom opadanju i može da primi dosta te vode koje dolazi iz Save, Morave i tako dalje. Kud u tom pogledu mislim da je stanje krajnje redovno, nemamo tu nekih većih problema, sutra će već biti postavljene te pregrade kod Kule Nebojša i džakovi su već juče stavljeni. Očekujemo zaista i što se tiče vodotokova drugog reda stabilno stanje. Mi smo, moram to da kažem, tokom prošle nedelje obišli nekoliko tih kritičnih tačaka. Bili su tu i predstavnici instituta Jaroslav Černi, Beograd voda, naravno Beograd puta, naših inspekcija i tako dalje. Obišli smo više tih kritičnih tačaka. Negde smo već preuzeli određene radnje, mislim na vodotokove drugog reda. Mi imamo, da kažem, negde blizu 200 tih različitih potoka, potočića, rečica koje... Na širem području Beograda. U ovom centralnom delu, u užem centru, u stvari tom centralnom delu, ako mogu tako da ga definišem, negde 43
ta vodotoka drugog reda koji izazivaju u stvari najveći problem. Zašto? Zato što su oni brzi, oni sada nemaju, sada kad pogledate, to su potočići koji nemaju, ne možete da pretpostavite da će izazvati problem, ali kad dođe do padavina, kada je više dana za redom ili nedelja zasićena zemlja i ne može da primi te padavine, onda dolazi do tih problema, oni brzo prođu, naprave veliku štetu i na taj način nam oni predstavljaju mnogo veći problem nego ovi vodotokovi prvog reda, koje možemo da predvidimo na duži rok, znači na 5, 7, 10, 15 dana, zato što mi sad pratimo te vodostaje u Nemačkoj, u Mađarskoj, što se tiče Dunava ili Save, isto tako na uzvodnom toku i možemo da predvidimo koliko će, odnosno to radi Republički hidrometeorološki zavod i te procene su zaista izuzetno tačni, možemo da predvidimo koliki će vodostaj biti na ovim našim tačkama u gradu Beogradu gde se meri vodostaj. Dobro, dakle, ne očekujemo poplavu, jel? Ne očekujemo poplavu, ne. Iako Sava u nekim delovima Hrvatske beleži istorijski maksimum? Jeste i to nama stiže, jel? To nama stiže, da, ali po ovim svim proračunima koje smo dobili, ne bi trebalo to da izazove probleme. Ona se je dosta izlila, što je, mislim, nije dobro za te ljude tamo i za taj deo Hrvatske gde se izlila, ali što se nas tiče, to je dobro, zato što je tu onda rasterećeno i Sava na taj način neće u toj količini doći do nas. Pratimo zaista te sve podatke. To što pratite je dobro, naravno, to zvuči, kako bih rekla, odgovorno, ali da li se spremate? A ne, spremni smo. Jel vi imate džakove koji negde stoje i tu su? Jel imate spremne jedinice specijalnih službi koje će da reaguju ako treba? Sve te rezerve su proverene. Dobili smo na stručno operativnom timu pre 10 dana i potraživanja da se magacini dopune, tako da je u toku ta procedura i to će sve biti na vreme urađeno, tako da u tom pogledu mi smo pripremljeni. Prognoza nam ide na ruku, sad ćemo da pokažemo prognozu. U nedelju bi trebalo da imamo čak 10 stepeni i sunce. Pa jesi, cijela sledeća nedelja, koliko sam ja mogao da vidim jutro, sići će do vikenda skoro do 20 stepeni. Znači, cijela sledeća nedelja imamo taj porast temperature, on izaziva neke druge probleme, jer imate sada situaciju da će kod ovih naših većih reka, zbog topljenja snega u tim višim delovima, posebno na slivu Dunava, doći sigurno do porasta vodostaja, to može da se očekuje. U ovom periodu godine je to jednostavno tako. Ono što je, mislim, predstavlja neki problem za našu zemlju jeste da su se u uzvodnom toku Dunava na tim područjima gde je Dunav stvarao problem dosta utvrdile te obalo utvrde i što se tiče Nemačke, Mađarske, Austrije. Ali s te strane mi smo pripremljeni i mislim da upravo... Pa onda će sve to doći nama, da. Ako se ne izlije kod njih, onda će... Jeste, ali mislim da je izuzetno važno da se na vreme reagovalo i tu pozdravljam zaista inicijativu Srbija vode, da su na vreme zaista predložile i da je to na taj način i već urađeno puštanjem tih akumulacija što se tiče Đerdapa i da na taj način rasteretimo da Dunav može da primi tu moguću količinu vode koja će otapanjem sigurno biti veća. Ovo je hidrološka mapa Srbije u ovom trenutku. Dakle, gledajte, sve su zelene tačke uz reke, nema ni jedne crvenog upozorenja, ali ovaj deo koji se odnosi na Šumadiju, deo istočne Srbije, vidimo pojačane vodotokove, opet bez neke prognoze. To nam je vrlo važno, znam da i vi pratite te iste mape i prognoze. Pratimo, znate, dobro, taj deo je vezan, on je isto tako, to su sve male reke koje se brzo napune i one onda stvaraju ozbiljne probleme. Evo, za Beograd ništa, nemamo ni jedno upozorenje. Pa nema, što se tiče Beograda u ovom trenutku, zaista sa ovakvom vremenskom prognozom narednih 10 do 15 dana mi nećemo imati probleme. Naravno, situaciju pratimo, pripremljeni smo i skrenuli smo samo pažnju, pošto je bilo dosta tih najava u medijima da je sad nešto kritično što se tiče praćenja toga kako izgleda situacija u Hrvatskoj vezana za Savu i neke pritoke. Prati se situacija i na taj način ćemo reagovati ukoliko dođe do većih problema. Ono što nama najveći problem predstavlja danas jesu ti vodotokovi drugog reda i konstantno zagušivanje tih malih potoka, rečica, odlaganjem smeća, kabastog otpada i to je zaista jedan veliki problem. Mi ne možemo da očistimo
tih vodotokova drugog reda, koliko se oni zapravili. Čekite, jel nismo 2014. naučili kad su se vadile veš mašine, šporeti, džakovi sa plastikom? Ne, očigledno sam je da nismo, jer evo, mi smo prošle, rekao sam vam, prošle nedelje smo obišli nekoliko tih lokacija, naravno Beograd vode vrše stalnu kontrolu i oni su u skladu i sa ugovorom koji imaju sa gradom, održavaju te vodotokove, ali ne možete jednostavno da konstantno čistite. Pa kaznite, kažnjavate. To su sve nenadinca, znate. Ma ne, kaznite vi predsednika mesne zajednice ili predsednika opštine, pa da vidite kako će da uvedu sistem kontrole kad opete priput. To ne možemo tako da uradimo i to je nama veliki problem. Napravite zakon. Tako da mi ćemo tu preduzeti određene radnje. Ja naravno opet pozivam i naše sugrađane da ukoliko primete takvu situaciju, da nam to prijave, da prijave nadležnim službima, inspekcijskim službama, Beokomu ili inspekciji, znate, bez ikakvih problema. Brzo ćemo izaći na teren i raditi na tome da očistimo te vodotokove, jer kada dođe situacija da pada kiša nekoliko dana, da imamo te jače pljuskove, što će se sada dešavati jer dolazi proleće, odnosno došlo je proleće već, mi onda imamo taj problem da usled tih jednostavno prepreka koje se nalaze na vodotokovima drugog reda, dolazi do izlivanja i onda je šteta mnogo veća koja nastaje i u materijalnom smislu, a nekad imamo i ljudske žrtve. Tako da je to najveći problem s kojim se suočavamo. Ima naravno i neki drugih problema vezanih i za bespravnu gradnju, za imovinsko-pravne probleme, da ne možete da uđete na određeni lokalitet ili pravljenje čak i imamo nelegalne mostiće, mostove, prelaze preko tih potoka, reka, gde mi morate da reagujete i to su sve problemi s kojim se suočavamo, ne možemo odmah da ih rešimo. Ali možete preko godine ostalih, mislim, ne čekamo valjda mart mesec da srušimo neki mostić ili da izvadimo neki šporet kada je opasnost od poplave. Mi što se toga tiče smo radili prethodnih meseci da pročistimo, produbimo ta korita, da ih sredimo, očistimo, ali evo ja moram da vam kažem, znači bez obzira što se to radi u kontinuitetu, opet ne ilazite, znači ja sam baš tražio od kolega iz Beograd voda nam daju nekoliko tih lokacija gde su oni videli problem, otišli smo, obišli sve zajedno i sa inspekcijom, dali određene naloge, tu se već to čišćenje vrši, negde je potrebno raditi neke druge zahvate, ali kažem, to su sve problemi i ja apelujem na naše sugrađane da to ne rade zato što to rade sebi, ne rade nikom drugom. Bojim se da neće apel da mnogo vredi, nego da vi uvedete neku gradsku uredbu prema kojoj će da se vrlo drastične kazne naplaćaju prvo odgovornim licima, pa će onda oni da kontrolišu što treba. Kazne su lek za to primereno i dobro ponašanje. Samo da prođete pored kanala u Krnječi. Svi smo bolji. Šta se baci? A posle će biti glavobolje zbog poplave. Samo zahvaćam, imam još minut do kraja da vas pitam samo za sneg. Očekuje se još padavina i danas i sutra. Hoće nam to napraviti neke probleme sada na druge vrste. Saobraćaj, ulice, čišćenje. Vidite, nema većih problema. Mi smo i juče to bilo u nekom periodu možda pola sata, 15 minuta, bilo par zastoja. To smo brzo rešili. Beograd put je u punoj pripravnosti. Mi smo u trećem stepenu. Očekuje se zaista početak padavina negde popodne. One će trajati dosta dugo u kontinuitetu, negde do petka. Pa krenut će danas popodne, po prognozama imamo negde popodnevnim časovima kreće sneg i on će padati do petka, recimo, opet tako do nekih 2 ili 4 popodne. Skoro 24 sata snega. Pa padaće dosta dugo. I u tom kontekstu očekuje se do 10, između 5 i 10 cm snega. Opet isti apel na naše sugrađane, nemojte u vašim motornim vozilima, ako nemate ispravne gume i tako dalje, nemojte kretati, koristite javni prevoz. Beograd put je u trećem stepenu, mi pripremamo teren što se tiče kolovoza i konstrukcija, prvi prioritet zna se 1800 km gde ide javni prevoz i naravno gde su ovi objekti od javnog značaja. U svakom slučaju zajedno ćemo raditi na tome da ne bude većih problema ni u popodnevnim satima danas, ni u prepodnevnim satima tokom sutrašnjeg dana. Pratimo sve, mnogo hvala što ste nam došli danas. Dakle, ne bojte se ni poplave, ni sneg u ovom trenutku. To je poruka zamenika gradonačelnika Andreja Mladenovića. Idemo na Beogradski sajam, sajam automobila i motocikala DDR BG Car Show. Najskuplje vozilo koje se tamo trenutno nalazi je Lamborghini koji košta 400.000 evra i još 300.000 da se izveze na ulicu priprema njegova.